Vanja Mijatović u Grand magazinu počastila nas je krajem godine ovom pesmom koju ste čuli i koju slušamo svi na YouTube-u već nekoliko dana. Dobar dan i dobrodošla. Hvala, bolje te našla. Pozdrav svim gledalcima. Kako si? Odlično, nikad bolje. Pazi, vrlo mi je sa tobom nezahvalno da govorim kao kakva je bila 2020. godina, a možda baš i fenomenalna stvar, zato što ti toliko imaš lepih stvari koje su ti se desile u ovoj godini. Za mene, 2020. fenomenalno, stvarno. Toliko nekih bitnih stvari se dogodilo i sudbinskih nekih stvari, što se kaže. Tako da stvarno ne mogu da se žalim po tom pitanju. Baš su mi ti momenti ulepšali ovaj monotoni moment koji se dešava već godinu dana, da kažem. Tako da Stvarno mi je bila lepa godina. S početka godine skupovi te platio pesma koja je stvarno odlično prošla i još se sluša. Da. Pa sam se verila, pa sam počela zajednički život. Pa onda i ova pesma, možeš vrlo da je već sada, iako nema ni nedelju dana, čini mi se, ili ima nedelju dana kako si objavila. Pa ja mislim 5 dana možda. Eto, znači, a izuzetno dobro su reagovali ljudi na nju. Jeste, reakcije su fenomenalne, stvarno, i što i mojih kolega, što i ljudi, naravno, publike koja sluša, stvarno su fenomenalni. Ja sam prezadovoljna, ide to sve polako, ali onako kako treba. Rekla sam ti, zaista nešto kako si objavila da ćeš objaviti novu pesmu, na Instagramu objavila da ćeš objaviti. Pitala sam se šta je ovo, tako zvuči interesantno, zanimljivo. Po tizeru, misliš? Da, po tizeru koji ste uradili. Drugačije je u odnosu ono što si ti svakako radila, ali ne samo što si ti radila, nego i što se plasira danas. Muzika je nekako dominantna. Sad tekst, ne znam, minimalan je, ja to tako kažem, s obzirom kako smo navikli kod tebe da tu ima zaista i teksta i priče. Ovo je onako jedna priča odlična, ja bih rekla. Odlična, da, odličan spoj svega, zaista. Ovaj tekst paše na ovu muziku, na ovaj ritam, dozvoljava da bude tako pozitivan. U suštini je pozitivan tekst. Ja sam prezadovoljna, Edita je pisala tekst, ja sam joj jako zahvalna, zaista, i baš me oduševila. Bojan Vasić muziku, prvi put saradnja sa njim, inače obožavam kako on radi. I evo, ispostavilo se da smo dobar tim i naredna pesma je od njega. Dobro. Njegova, to jest. Znači, to je već spremno? Da, spremno je. Sad vidjet ćemo kada ću to da realizujem. Za sada neka malo prođe ova pesma i ovaj period i praznici i sve to, pa ćemo vidjeti u narednoj godini kad sve bude malo lepše da izbacim i to. Što se tiče spota Toksik i cela ekipa, bilo nas je 50 i moj verenik, naravno, koji je bio zadužen za scenografiju, koja je bila jako zahtevna. Pravili smo je 3-4 dana. Čitava konstrukcija, mislim, stvarno je... Totalno svetski izgleda, Vanja. Hvala ti puno. Trudili smo se zaista i cilj je bio da budu boje, da bude veselo, da se ovi ljudi koji fenomenalno igraju, da se stave u prvi plan, da budu jednako bitni, da kažem, ako tako mogu da se izrazim, koliko i ja, to je dominantni u spotu i stvarno je pun pogodak. Ja sam stvarno prezadovoljna. Plesačicu su fenomenalni. Jeste, hvala ti. Znači, mnogo mi je drago da si upravo izabrala taj put, možda i njih da staviš, što kažeš, ako možemo tako da govorimo, u prvi plan, da se pokaže stvarno da mi imamo odlične ljude koji plešu. Posebno jer je breakdancing sada, ili breaking, kako je pravilnije, ušao u olimpijadu kao disciplina da može da se takmiči. Bravo. Ja sam kao mala igrala breakdance. Stvarno? Da. Kao mala sam bila totalno drugačija. Kako to? Ne znači da ne volim i sad ples, ali sigurno se ne bi bacala po podu i radila sve ono što sam tada, jer bi se vjerojatno polomila, nisam vežbala dugo. Ali volim ples, stvarno volim sve što je vezano za muziku, tako da... Koliko dugo si igrala? Je to bilo nešto duže? Ne znam, pa jeste, da. Inače, moje društvo je celo bilo takvo. Svi smo slušali to, igrali, oni su se čak i takmičili. Ja nisam bila zainteresovana za to, ja sam već u tom periodu i počela i da radim sa 14 godina, tako da
sam se fokusirala više na to. Na muziku. Na muziku, da. Kako izgleda baviti se muzikom i nastupati u 14 godina? Ok, ti si tada pevala, mislim, ti možeš sve zapravo da pevaš, prosto da kažem ljudima, sigurno sam već da to i vrapci na grani znaju. Ali tada si... Nikada dosta komplimenta ti kažem, slobodno. Ali zaista možeš, malo je onih pevača, ima vas, ali da možeš sve da pevaš. To je baš ono ozbiljna stvar. Hvala ti, jes. Pa ja kad sam počinjala, ja sam se bavila samo pop muzikom i to je onako po prirodi izašlo iz mene. Pop muzika, strana, domaća, dosta tih nekih pesama koje su sada zapravo aktuelne. Ja sam s tim počinjala, onda sam sa tatom išla na svirke i tako sam učila zanat, što se kaže. Uvek je bila tu još jedna... koleginica, pevačica koja peva, naravno, sve ove lepe pesme naše narodne. Ja sam tako učila i onda, sećam se prvi put kad sam sama trebala da odem na svirku, kao ja sad sama trebala ceo ovaj dan da pevam. To je takva trema bila, Bože sačuvaj, ali dobro, iskustvo je stvarno nešto što se ne može platiti nikako ili naučiti negde, sem da prođeš neki nešto. U životu. Dosta pesama imaš iza sebe. Uvek si, ti si jedna od onih koja je uvek vodila računa i o spotovima i o pesmama. Sećam se pre 7 godina kada sam počela radim na Grand televiziji, čula sam tvoju pesmu Plava soba i uvek je pominjem i nikad mi neće. I uvek mi je žao zapravo što je nisi malo sada više forsirala s obzirom da imaš i privilegiju da se malo i više čuje nego tada koju si radila sa svojim bratom, ako se ne varam. Jeste. Tu pesmu i pesmu Ljubav ubija smo zapravo radili brat i ja, muziku i aranžman. I mnogo volim jednu i drugu pesmu. U neko nesrećno vreme sam, da tako kažem, izbacila tu pesmu. Nisam ni planirala zapravo tada da je izbacim. To je sve bilo posle onog mog udesa. Pa sam ušla na farmu i onda sam tada odlučila da je izbacim. Međutim, ne znam šta se tu desilo, onako na brzinu je sve bilo. I mogu ti reći da dosta ljudi ko je čuo tu pesmu obožavaju i stalno me pitaju, plava soba, plava soba. Tako da stvarno bi možda mogla da... Stvarno bi konačno mogla. Ja 7 godina ti uvek podsjetim na tu pesmu kad god dođeš kod mene. A stvarno je prelepo. Ja obožavam i tu i Ljubav ubija. Totalno su različite, ali eto... Ja inače volim da budem u studiju prisutna kad se nešto radi. Nekako to volim. Žao mi je što moj brat nije tu pa da više stvaramo, jer nekako smo fantastičan tim. Jeste. Šta kaže za novu pesmu? Ili mu se dopada? Dopada mu se, da, kaže. Da stvarno svetski izgleda, da sam svoja, što je najbitnije. I to je to. I sada, samo da se nadovežem na moje prethodno pitanje, to sam htjela da kažem, ostala si svoja. Koliko je bilo teško, Vanja, znamo svi, ponekad možda i budemo razočarani, pa da li ovo išta ima smisla, velika su tu ulaganja, kada govorimo i o pesmama, i o spotovima, posao pevača, pevačice je i zahtevan, u redu, neko bi sada rekao pa dobro, zarađujete ovako ili onako, niko ne zna kako je nekome, je li tako? Ali kako je... Zapravo, kako? Jer nisi planirala ni jednog trenutka da dovedeš u pitanje da nešto drugo promeniš? Mada ovo sa Gastusom jeste delimično bila promena. Nisam ja nikad žela ništa da promenim, niti ću da menjam. Mislim, ako menjam, menjam svesno i samo zato što se to meni sviđa u tom trenutku. Ne kalkulišem, ne idem na onu priču sad, ajde sad da vidimo šta je moderno, ovo je moderno, ajde sad to da snimim. Ne, to je totalno pogrešno i tu se dosta ljudi izgube kad jure ono što je u trendu. Najteže je, ja sam uvijek pričala da je najteže da čovek, to jest umetnik, pevač, ostvari svoj stil, ali to ne može da se desi sa jednom pesmom. To mora da postoji, da se snimi dosta pesama, da se... Ono kad krene pesma i kad vi kaže aha, Vanja Mijatović ili Ceca ili bilo ko od naših renomiranih pevača, to je zapravo najteže i za to postoji određen put koji mora da se
prođe i to nimalo nije lako. Ja sam tu negde ostala dosledna sebi i ne bih menjala i šta god budem pevala u budućnosti, neću menjati svoj način pevanja, pošto to ljudi vole i to gotive. Ovo jeste drugačije od možda aranžmanski, stilski, što ne znači da se to meni ne sviđa. Ja volim svetsku scenu, ja volim pop, ja volim Rihanu, Beyoncé, volim tu muziku. Mislim, da ne pričam sad, nisu sad neki pevači ovde izmislili tu muziku i sad svi mi njih kopiramo. Ne, ovo postoji, što se kaže, pre 100 godina još u svetu, ništa to nije novo. Ali sve što budem pevala, pevaću na svoj način. Jel pogledaš nekada nastupe i ono što si pevala u Zvezdama Granda? Obavezno. Kako gledaš na sebi sad perioda? Sremeno na vreme pogledam, da. Volim da... Pa gledam i onda kažem... U jednom momentu kažem pa i nije bilo tako loše, pošto ja nikad nisam bila zadovoljna. A u suštini sam imala uvek najbolje komentare i mislim dosta dobro. Nije sad bitno da li je najbolje ili nije. Ali stvarno su ljudi i žiri i publika, svi su bili ono wow, oduševljeni. A ja ono kao čoveče, pa... Bilo je bolje na probi dok sam vežbala i nikad nisam bila zadovoljna. A sad kad pogledam, kažem, pa i nije bilo tako loše kao što sam mislila u tom trenutku, ali svakako da je moglo bolje. Imala sam preveliku tremu stvarno i prosto mi se nekako skupe mi se pluća i onda nemam ni daha onako tu da izguram, pošto sam pevala jako zahtevne pesme i onda trebaju ovolika pluća za to sve. Tako da... Okej je bilo. Okej. Zadovoljna sam. Jer gledaš sada šta se dešava u toj emisiji? Gledam, da. Kad stignem, gledam, da. Kako ti se čini? Pa meni je prezanimljivo, zaista. Super mi je. Možda... Ja sam navikla na onu našu sezonu, kad je sve bilo fokusirano na nas. Mislim, više su se pamtili možda učesnici. Ali stvarno, već na kraju ko se izdvoji i on... koliko bude tu, desetak ljudi, ali tako, manje više. Dobro, da, prilike. Tako nešto. Mislim, kad je finali, to se svakako se zna ko su ti ljudi i baca se akcenat na njih. Ima jako talentovanih, stvarno, ljudi. Ja mislim da Srbija baš ima talentovane ljude što se tiče muzike. Ali ti se čini nekada da ćemo svi u nekom trenutku zapevati? Znaš, oni komentare, pa svi idu na Zvezde Grande, ima dosta pevača i pevačica. Upravo sam tela da kažem da ima dosta ljudi koji mnogo dobro pevaju, ali nemaju šansu nekako da se u životu čuju negde i zauvek ostanu na nekom, nepravedno ostanu na nekom mestu gde im nije mesto, jer svakako im je na višem nivou mesto, ali... Ima tu svašta, show biznis je čudo, televizija, mislim, treba i sreća, nije uopšte lako. Mi, evo, recimo, smo radili sad ovaj spot, to staje u 30 minuta, u 3 minuta. Da. I sad ljudi, koliko je tu bilo pripreme za sve, to ja ne mogu vama da objasnim, i cimanja i kidanja i svega, stvarno, i onda neko kao... dođi i kao šta je ovo ili ne znam. Da. Misliš da se nekada naiđeš na neke komentare, a ne znaju ljudi pozadinu toga koliko si... Ne znaju. Mislim, upravo je tačno ono, ako ne ideš mojim cipelama, nemoj da pričaš ili da sudiš ili sve to. Ljudi generalno sebi, malo smo sad otišli sa tebe možda, ali ljudi generalno sebi dosta dozvoljavaju. Jako smo postali nekulturni. Ne znam odakle, ja polazim od sebe, ja ne bih se usudila da sad dođem na nečiji profil i kažem bla bla bla, nešto da iskritikujem. To je jako nekulturno. Ne znam da li ljudi to shvataju. Mislim, na kraju krajeva šta i koga i briga za tvoje mišljenje. Mislim, i ni ja ne volim svakog, ali ne idem sad okolo i mislim, ne da ne volim, nego da mi se nešto ne dopada. Naravno, da, imaš pravo. Nije moj stil, nije moj to. Ja imam pravo da se ne dopadam ljudima. Ja uopšte ne pričam o tome. Naravno, ne mogu svi da me vole. Ne mogu svi da vole moju muziku, kao što ni ja ne volim svačiju. To je apsolutno, imaju apsolutno pravo na to, ali
mora da se povede računa malo kako se ponašaju, kako pričaju ljudi jedni sa drugima. Mislim, svi se ponašaju kao da smo, ne znam, mi javne ličnosti kao da smo sad kao oni nas ocenjuju. Ne znam, to mi je odvratno, zaista. Da, razumem. Koliko je to naporno? Posebno kada uzmemo ovdje da ti od 14. godine nastupaš, pa i tada su te komentarisali, a posebno kada si na televiziji. Jesu. Sva sreća. Ja imam tu sreću ili možda tako i zaslužujem, ne znam kako sad to da nazovem, da ljudi u suštini, u većini slučajeva su pozitivni komentari, posebno kada me i upoznaju. Uvek me pohvali i kako si prirodna, i kako si lepa, i kako si nekako deluješ. Uglavnom delujem ozbiljnije na to, ne znam zašto ozbiljnija stroga, tako mi kažu isto. Ali ne znam zašto, svako ko me zna da sam ja totalna suprotnost tome, ali ne obazirem se puno na komentar. Ja volim kritiku. Dobro. Kada dolazi od nekog... Ono dobronamerno. Apsolutno. To je okej, da. Ja volim, ja sam iskren prijatelj i uvek kažem iskreno kad me neko pita. I volim da se meni kaže iskreno. I kad vidim da nečiji komentar sa kritikom ima smisla, ja to uvažim. E sad, znamo svi kakvi ljudi se bave, mislim, da ne kažem svi, većina njih je... Mislim, neki dokoni ljudi, ja volim stvarno da poslušam kritiku od uspešnijeg, od boljeg pevača, kolege, svejedno. Uvek, kao što i uvek pitam mog brata, šta ne valja, šta da popravim. To apsolutno se ne ljutim što se tiče toga. Jer to je... Svako daje sebi previše za pravo. Mislim da je to glavni nekako problem. Previše, ali ne obazirem se puno na komentare. A šta je Verenik mislio o tebi? Šta je mislio o tebi, a onda si ga demantovala? Ste pričali o tome, verujem da jeste. Pa, rekao mi je da se oduševio kad me je video onako skroz opuštenu. Aha. Bez šminke, onako da nisam na nekim štikletinama od ujutru. Mislim, nije to ništa pogrešno, ali baš od ujutru. Tako, eto, da sam prirodna, normalna, na zemlji. A nije mislio možda si suprotno od toga? Nije. Mislim, nadam se da... Kao nadam. Si mislio, ljubavi? Nije, kaže. Nije. Mislio je odmah da si super. Pa zato se i dogodila ta priča ljubavna, prelepa. Mnogo toga će biti u 2021. Radujemo se svemu i tvojim novim pesmama i ostani tako kakva jesi, jer konačno puno mi je srce kada zaista neko ko je radi, radan i vredan i zaista dobio onoliko pažnje koliko si ti dobila u ovoj godini sa svojom pesmom, a želim ti i sa ovom pesmom da dobiješ. Hvala najlepše. Hvala ti lepo na razgovoru i sada slušamo Košta me. Može. Ajde, uživajte.